Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Nemanja Zlatarev, band se zove Coalition Group. Iz Novog Sada, iz Beograda nas ima, to je zato ovaj miks ovaj, ljudi iz, da kažem, iz raznih gradova. Tako da zato smo nekako ime nam je tako da je koalicija više ovaj, opravdala, da kažemo, ime benda. Je li jazz vaše opredjeljenje ili imate razne vrste? Svi smo iz benda, da kažem, jazz muzičari. Ovaj, nas četvoro kolega smo ovaj, deo Big Band Radio Vesti Srbije. Tako da, da, i band je muzika koju sviramo večeras i koju ćemo svirati autorska, jazz, funk, soul, da kažem, kombinacija tih. Vaša muzika. Da, autorska i imamo nekih, da kažemo, prearanžiranih standarda da, koje smo prilagodili za, to, za ovu priliku i koju se volimo da sviramo. Jeste prvi put u Vinogradu? Ja sam prvi put, nekih od kolega su već bili u nekim sastavima, ali ja sam prvi put, ali band, ovaj band koji nastupa je prvi put. Koliko jazz muzičari danas imaju posla? Pa to je, da, to je kompleksno pitanje. Ne mogu da kažem ni da ima i da nema. Uglavnom se snalazimo svi. Svako radi, da kažemo, i svira i učestvuje u više nekih raznoraznih projekata. Što u kući, što u regionu, što po Evropi, svako nešto drugo. Tako da, mislim da je to tako generalno, tako i funkcioniše se. Nema tu sad neke, da kažem... Nije popularna muzika, prosto je odebrani pa, ljudi su. Da. Ima i gde, mislim, nisam u stvari popularnosti, ima gde postoji scena malo jača, negde gde je malo slabija, ali uglavnom se to tako i dešava, projekti se dešavaju, ljudi se povezuju kroz muziku, tako da to se nekako nadomeštava samo za... Kad smo kod scene, jazz scene, kakva je jazz scena? Malo je jača u Srbiji nego u Crnoj Gori, ali generalno ovako region? Pa pričamo o jazz muzici, uopšte uvijek se, nama se muzičarima uglavnom svodi da na festivale i naravno od da kažemo tih urbanih sredina gde ko živi Beograd, ne znam, Podgorica, Zagreb, gde ko ide, to su neke veće sredine gde naravno uvijek je logično je veći broj muzičara koordinira tuda pa je onda i nekako je scena prati to sve. U manjim sredinama je to naravno postoji što uvijek je divno, imate recimo manje sredine gde postoji recimo jazz odsek. Ja. A u nekoj većoj sredini nema, primar ima dosta, tako da je to super i naravno i kao i festivali. Imate nekih, opet kažem, uslovno rečeno većih sredina da nema jazz festival, ali u manjoj sredini se to već uveliko dešava, što, tako da nema nekih pravila. Mi tako pratimo to sve šta se dešava, promovišemo svoju muziku, svoje neke projekte i to nam je uvijek prilike za baš upravo za promoviti. Ja sam Željko, iz benda, ajde da kažem benda, zapravo to je Nišu Džem Orkestra. Nišu Džem Orkestra je u stvari naš podmladak tokom ovih svih godina, zadnjih 5-6 godina, malo se korona na to ne znamo, ali zadnjih 5-6 godina mi radimo te projekte sa Evropskom unijom i tako koji projekat dođe interesantno. Mi radimo tako i uvijek imamo nekih 20-30 dece, mladih ljudi koji su sa nama. Znači, bukvalno, Nišu Džem Orkestra je jedna vrsta workshopa za neko malo drugačije, da kažem, opismenjavanje omladine. Tako da ta deca su bukvalno, ima, pošto imamo sektor na Nišu, Jazz for Kids i tako, neka deca su sa nama bukvalno od... iz detinjstva i sad su, evo, ono, stasili da na kraju, da nastupamo, da. Već postojite 30 godina, znači druga tradicija, kao festival, druga tradicija i prosto je to jedan lijep način, to podučavanje omladine na mladima, sve ostaje na kraju. Tako morate je. Festival prenositi na... Tako je, nažalost, današnja omladina, zato mi pravimo neke naše, da kažem ljude koji se interesuju. Uglavnom, omlada nije nešto puno zainteresovana, pošto je festival znači i fizički rad, naravno. Nije samo... Tako da, bukvalno, trudimo se da svu decu koje su... Nama dolaze puno volontera iz svih krajeva, da oni koji žele, oni su sa nama već evo nekoliko godina, kažem, i stasuju sa nama i pravimo bendove. Mi, ovo konkretno, ovaj bend je nastao iz naših zadnjih nekoliko projekta koji smo radili sa Belgijom, Francuskom, Sardinijom, Albanijom, sad smo se vratili. I onda smo mi sad, pošto nemamo ove godine, nažalost, nijedan projekat nam nije prošao te vrste, i onda smo mi rekli, ajde, sad imamo bend, možemo da
da krenemo malo i da promovišemo taj naš rad. Mislim, trudimo se da tu neku tradicionalnu našu muziku, a učite večeras, to su tradicionalne naše pesme, ali su pesme i romske, šabanove, imamo pesme iz mog okruga Vlaške, imamo dosta, radili smo i sa Bugarima, tako, pravimo taj jedan skup naših balkanskih interesantnih pesama i sviramo ih na neki potpuno svoj način. Znači, nisu klasične obrede, mi smo raditi neke aranžmane koji su malo više prilagodljivi, da kažem, mlađi. A recite mi, vaš bend Nišlije, ili kako vam se zove bend? Pa kažem, mi... Funkcionišete u okviru tog festivala ili kako? Pa mi, inače, Nišlije nema puno ljudi koji radi tokom cele godine. Nas je desetak i onda mi kad nemamo posla, a nemamo posla zimi, sem bookinga i tih stvari, onda mi trudimo se da skupimo neku lovu za neki projekat, pošto vrlo je teško znati sami da se živi od toga. Mi smo bukvalno naš lifestyle pretvorili u posao, jer smo već u godinama, u ozbiljnim godinama, neki pred penzijom i tako. Tako da trudimo sad da ubacimo neke malo mlađe ljudi koji bi mogli da nastave to. A svirka, to je naš život, bukvalno, to je, mi uvek sviramo, svako od ove dece ima, oni su i na fakultetu, ima umetnosti, i svako njih ima bar po 2-3 benda i mi se bavimo i pozorišnom umetnošću na Nišvilu i filmom i kompozicijom, radimo svoju autorsku muziku za neke predstave i tako dalje. Znači, bukvalno, sve što ima veze sa izvođačkom umetnošću, to radi Nišvil, bukvalno. Znači, mi živimo na neki način od umetnosti. Teško do duše, ali... Koliko se danas može živjeti od umjetnosti? Pa, može ako se radi više stvari. Mora da se radi nekoliko projekata i nekoliko stvari, plus office work, da kažem. Tako da, ako se radi više stvari, ako se angažuješ, nekako se živi. Doduše, skromno. Više su i godine, nema više ni mogućnosti raditi nešto. Entuzijazma i ljubav. Pa ne, ali već sad, šta bi drugo i radio ovim godinama nego to što radim zadnjih 35-40. Ja sam Mihajlo Ivanović, sviram u blues bandu Slide Ride koji dolazi iz Niša. Blues band. Vi ste relativno mladi ljudi, svi iz benda. Odakle ta ljubav prema bluzu? Obično se mladi ljudi za rock opredjeljuju. Prvo hvala na komplimentu. mladi ljudi je relativan pojam. Ja imam 32, a njih dvojica imaju 40+, ne znam tačno, ne brojim. Ali da, za bluz su mladi, zato što bluz, kako sam ja primetio, uglavnom dosta sluša starija publika. Publika koja stvarno ceni bluz je već u 50-im, 60-im, 70-im. A ta ljubav se rodila, pa ne znam. Kod mene je to, igrom slučaja, tako, svirao sam još nekim bluz bendovima u Nišu. A druga dva člana benda, Zlatko i Aleksandar, oni su iz Majdanpeka i oni od malena zajedno sviraju bluz. Zašto bluz u njihovom slučaju, ne znam. Mi smo se svi spojili u Nišu jer su oni tu došli da studiraju i žive i tako smo formirali Slide Ride. U svakom slučaju funkcionišete uspješno. Recite mi, po prvi put ste u Bijelom polju? Tako je, po prvi put nastupamo, prvi put smo i došli u Bijelo polje. Naravno, prolazili smo mnogo puta pored Bijelog polja, ali prvi put smo ovde, da. I kakav je osjećaj učestvovati? Mi nismo mlad festival, 18 godina. U svakom slučaju imamo razne programe, razne žanrove. Kakav je osjećaj učestvovati? Pa, za sad stvarno čaroban, zato što prvo ovaj ambijent kuće, to je Ratko... Ratković, da. Ratković, da. To je, mislim, sviđa mi se vrlo specifično zato što je starinska kuća i onda nešto što je relativno
novije, mada opet i nije toliko novije, jer kao džez i blues su nastali prva polovina 20. veka, njihovi koreni su od tad, tako da ne znam od kad je kuća, ali je svakako jedan interesantan spoj ovaj našeg nekog kolektivnog kulturnog nasleđa i nekog svetskog kolektivnog kulturnog nasleđa. Tako da ovaj jako mi se sviđa za sad. Šta sam još htjela da vas pitam, imate li, radite li svoju muziku ili izvodite numere koje su već ove standarde, kako bi rekli, džezeri? Imamo, svirat ćemo i večeras svoje pesme, imamo završen album koji treba da izađe, ja se nadam, kroz neki mesec. Tako da da, radimo koliko god moguće, ali počeli smo tako što smo svirali standarde, pa čak i neke pesme koje nisu baš toliko standardi, više neke naše želje, onoga što mi slušamo u okviru bluza, tako da bit će večeras od svega, ali da, bit će i albuma.